Čiko hoće da vidi kako jezik ima. Kakav jezik ima? Jel? Kakav jezik kupim? Ha, jel me dobar? Vidi. A ko je ova teta? Ko je ova prabaka? Ko je ta baka? A ona? Baka. A šta znaš o njoj, ti? Šta znaš, a? Neću ti sada, neću ti. On sad je opo dojmi. Jer ona tebe voli? Koliko voli baka tebe? Koliko voli? Aj, kaži. Ne. Tuk. A voli te puno. Dosta. Ajde, hvala.